stvarno u najboljem radu postava je takva da je ovo mirovna misija. To se je bilo problema, sad je takva postava da nema nikakvih problema, završit će se glasanje onako kako očekujemo svi. Malo samo sporije teče, čini mi se. Pa dobro, polako, ljudi su puni obaveza, neke zađe. Koliko je do sada glasalo? Pa nekih 30%. Do 8 sati očekujemo, ajde izađu svi, bit će gotovo, bit će završeno sve. Neće se ponavljati više, ovo je zadnji put, to je to. I da se zaboravi prethodni put? Tako je, živa istina.